GG. Došli u moj novi Ajde, Goldi! autoklip. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito i dobrodošli u moj novi autoklip. Nakon 3 godine ljudi, vozio sam C43, vozio sam G klasu ljudi od mog drugara, on mi je dao na par mjeseci, sećate se, to je 2024. Prošle godine ništa se nije menjalo, 2023. je bio taj zlatni Mercedes, nabio sam u kilometara i kilometara, ali mislim... A meni Goldi deluje malo depresivno ljudi, jel da? Deluje mi malo nesigurno. Propuje malo, da? Radi, brate. Pa ne kao da je nesiguran i kao da je neispavan i kao da je depresivan malo. Ne deluje mi Goldi tebra, kao da ga je Boja napustila, jel da? Ja sam ovo kao kad spavam sat vremena. Brate. Ja mislim da Goldiju je neophodno da učestvuje na boks meču protiv Šarketa da bi vratio hype. I da bukvalno treba da se bije tebra za para koliko mu dam da bi povratio sebi hype. Mislim da je to iskreno priča. I održavao sam ga i sve i vreme ljudi, nakon nekog vremena, znači kad su se zaradile šuške, predstavljamo ljudi... I poloči sve što sam rekao, tebra, lik treba propane. Lik je upravo izjavio kad se zarade šuške, pa njega treba ubiti, brate, a ne prebiti u ringu. Moj novi auto, Mercedes C3... Šuške. 2023. godište, 313 konjskih snaga. Ljudi, posebno... Pa gledaj, brate, iskreno, meni dobar auto, brate, realno, ono, sad ne možemo da kunemo zašto je Goldenito, ono, digitalac, a, brate, realna priča, buroz. Ljudi kažu downgrade u odnosu na, brate, downgrade u odnosu na C43, ali, buroz, meni je ovo bolje auto, zašto C43 nepraktičniji, ima dvoja vrata kupe, nema nešto preterano mnogo više konja. Koliko ima C43? 400 konja, 350-400 konja. Buraz, ovo ima 300 konja, limuzina, interijer neuporedivo lepši. Gle, vidi, ovo je C43 interijer. Realno izgleda matoro. Stari volan, stari Cajger, interijer. I ja sam možda jedan od retkih youtubera, mislim da niko to zapravo nije snimao, da ćete vidjeti ko će kupiti auto. To već znam. Jel ti Mečko omiljeni auto, iskreno, s obzirom da kupuješ moj auto? Iskreno, nikad nisam vozio Mečku pre ovoga, tako da sada ćemo da vidimo šta je kakva priča, samo ono, zanima me kakva je situacija sa autom, šta imam ja to od ulaganja, zato što ono... Od ulaganja? Na mom autu? Da, sve. Pa, Kakav prodavac. Šta imaš od ulaganja? Sve. Mene ubedio, brate. Mene ubedio, brate. Ali kao sve, to znači da sve mora da ulaže, buraz. iskreno, to ti verujem, sigurno motor vađe na... A? Znaš ko je mali? Ne. Ajde, napišit ću ti. Što mi ne kažeš samo, buraz? Prvo mogu se setim, čekaj, stani. Koji retard. Znam Vanja, bre, brate. Vanja, onaj... što sa Delićem je imao frku, bre... Iz Vranja? Tako je. Vanja je iz Vranja? Tako je. Napolje je sve si to sjebo, turbine obe ne rade, ali šta je tu je, jebi ga, popravit ću. Daj low. Ništa, brate, vidi ovako, tu sam ti sredio neki sitniš, 15.000 evra ti je dovoljno. Sa auto tu imaš 15k, tako da... Tamo ćeš po Vranje da ga voziš, jel? Normalno, brate. Ti si meni rekao da si Jankov rođak, to mi je zanimljivo. Pa jesam. Dobro, realno sve nas oboli kurac. Brate, ja sam ga kupio sa 70.000, Da, sve po 20 godina ti imaš 19. Respekt. tek napunio 19. Kakav bi nov interijer, nov... A gledaj ovde interijer, brate. Uporedio sa C43 burazeru, gledao, ne zajebaj, ne mogu se porede, nebo i zemlja, brate. Gledaj ovaj interijer,
Gle ovo. I onda, brate, vidiš ovo, brate. Ne zajebaj. Te, bra, nebo i zemlja. Lep, brate, interijer, baš. Meni do jaja, brate. 3 dana ću biti bez auta. Vozit ću ljudi moji najverovatnije Audi, ja peške, tako da... Da, najbolje. Jesu, ništa ne... Boje je GLC-a da je kupio ovaj mali. Ajde na Discord, bre, guše, šta se stidiš opet? Ulazili taj jedan. Ljudi, ne znam šta da vam kažem, ovaj novi infotainment, Električna kola. A ko je ovo Vicoštajn? Da. On je brat. Znaš gde živi Vicoštajn, brate? Gde? Hoćeš čuješ fun fact? Gde? Šta misliš? Sad. Ajde, u tvojoj zgradi živi. U Beočinu, brate. Milana njega zna ono od malih nogu, brate. Da. Vicoštajn, brate, Beočinac. W Beočin! Respekt za Vicoštajna, brate. I kaže Milana da je stvarno dečko, ono, baš dobrica, da je baš, ono, korektan, dobar dečak, brate, da nije ono debilčina neka bura, zna ga baš dugo. Tako da, W. W, brate, za Vicoštajn. Da je full elektrik. Aj dosadno kad je full elektrik. Nije to ovdje imaš i dalje benzin zvuk, možemo radiš auspuhet i dalje. Mi je da je moj auto C43 da su oni dugoročniji, znači da su stari Mercedesi kvalitetniji. Ja sam i znao to, ali nema veze svakako. Pa tek sam vidim da mi iskopirao za torbicu! Ali ovo njegova je fake. Da. Ladno je lik uzao. Znam još od oglika što ima fake isto. Da, ali te vra, ladno je lik uzao. Ljudi bre. Aaaa, da je ove struja, majko jebe. Ladno mi je lik iskopirao za torbicu i to fake. Ne znam čemu to, brate. Šta je s ovim ljudima? Mora, brate, da prihvati box match i da se bije, brate, i da kupi original, brate, da se ne bruka sve od fake, brate. Pa jebi ga, brate, to mu je jedina priča. Da ljudi uzimaju fake Louis V torbice, pa ljudi, što bre uzimate? Jeste fake, gledaj, nije drugi model. Pogledajte. Ista bre, pogledajte, ista, a sad ću vam pokažem kako je fake. Gledajte moju, gledajte njegovu. Pazite sad ovo, jel vidite ovu drškicu ovde? Vidite kako njegova ide na unutra i stanjuje se. Jel vidite kako se njegova stanjuje ka sredine? I ima ovde, ovaj je vez. Vidiš kako ima ovde ušiveno ovaj neki kvazi trougao, šta je već. Gle ovo. Jesu isto. Vidite kako je moja, ovo ovde kako je široko, ne ide ne sužava se ovde gore i vez je buraz ovakav. Da. A gde nisu iste, bre? Brate, koliko edukativan ovaj tvoj live, brate. Ljudi svašta nešto nauče. Ljudi, drugi je model. Jesu, znači vidi stvarno drugi model. Nije, bre, drugi model, bre. Jesu Ma, drugi fake model. je, brate, svakako. Ali fake je svakako, ljudi, pogledajte koliko su drugačije ove njegove LV, brate. Dobro, polako, malo mi imamo za content. Prelazim na novije, mislim. Vozit ću ga 2-3 godine. Sad ćemo da vidimo. Gde je torbica? Goldi, pokaži torbicu, pičko mala. Više snimam, više radim kako bi ga otpio. Znači C300 stika sturi manje. Mi da kao gel. Dobro večer. Mega čini. Otko ti, brate? Nije ti bilo 14 godina, jebem te usta. Pa, brate, nije mi bilo 3 dana, ali toliko dugo je trajalo, kao da 14 godina me nije bilo. Sad sam 3, 4... A vidi njegove siva, bre. Promenila boju. Što se dešava, bre, ljudi? Jebi ga, opravo izgledaš nekim daničnim vremena. Ovo je kao moja ona, bre, stara crna, brate. To je taj model. Što menja boje? Jedva čekam da vidim. Brate, koliko dobro izgleda, ko da je AMG, ajde vidjet ćemo. Prošli je bio AMG. Kako fino čuče, brate, zatamljeni, nazad farovi. Brutalna je fuga, prezadavio sam. Ne znam, jedino gdje su ključevi na auto. Kao ne znam gde su pare. To je ono što smo radili proteklih 3 dana. Vidite, ne smijem da perem auto još naredna 2 dana, znači do ponedeljka ljudi ne smiju auto da se pere, tako da ne... Znači mislim da je ovaj brzi punjač, znači kamerman zna, on je ulovio, on vozi ova novija kola, ali da, imamo ove cup holdere, bukvalno, ovaj isti dimenzije, baby S. A nije loš auto uopšte, brate. Dobar Ima nazad klimu, brate, cup holdere, brate, nije loš.
vidite gore kako izgleda panoramica i ovdje, ona se ne otvara, ona je reklo kameraman najnoviji ovaj ključ u sve najnovije Mercedese Maybach Music. Što je najjače, brate, da, gledaj, ja imam ovaj stari ključ, gledaj. Ja imam ovaj stari, brate. Nemaš Maybach. Maybach, a mislim imam ovo nazad ako to znači nešto. Nego ovo je već onaj fake Mercedes, jel da? Ovo je ona fake priča. Pa dobro, jebi. I to je za ljude, brate. Bože moj. Mercedes. Novi, da, šta sam htio da vam pokažem ljudima, imamo tu prezanimljivo nešto, to je Mercedes Me. Ajmo da vidimo šta je to, znači Mercedes-Benzova aplikacija, treba da dodam svoje vozilo, to sam ostavio za klip ljudima. Koje pederske priče, dobro. Čoda je recimo povezao, brate, svoj auto sa telefonom i onda mu ključ obično ne radi. Dated, what the fuck. Vidi ima i karbon, brate, dobar auto. Ovo je odvratan, recimo, ovo je baš električni u fullu. Tako da ja najviše volim da koristim ovaj crveni mod, nekako je dobar. Što ima i struju, a? Ovog ekrana ovdje, opcija koju jako ne volim ljudi je da mi vraća, da me vraća u traku. Ne daš migavac, kreneš ovako da obilaziš i on ti vrati, ovako te vrati. Tako da to je jezivo loše što ne može. Ja bih hteo na mom auto automatski. Da, no, boli me kurčina šta bih hteo, videli smo auto, realno, okej, po meni double auto. A dalje,